Meddig virágzik? Most egész sokáig tart. Vedám, kolikot rakj? Spolky na 10, ale 130. Dačte mi jedno, kadaviš. Hej ljudi, dobrodošli na moj kanal. U ovom videu puno svega, malo čišćenja, malo spremanja za Min rođendan. Spremila sam njenu tortu, dekoraciju za sam rođendan. Vidjet ćete, ovaj video je sačinjen iz subote, nedelje i ponedeljka. Snimala sam kako sam stigla, zaista sam imala gomilu stvarno obaveza. Morala sam i da završim sa heklanjem nekih poručbina, ali pre svega smo u subotu otišli na pijacu, uzeli smo jagode, ove nedelje su jagode umjesto 500-400 dinara, pa sam uzela klincima da se počaste, oni baš vole i jedva čekaju domaće jagode, nadam se da će ih biti u bašti i onda sam uzela da naravno rasklonim sve to što smo doneli, šta treba u zamrzivač, stavila sam u zamrzivač i onda sam otišla da uspavam Matiju i dok je Matija spavao, uzela sam da sredim malo po sobi, eto da zategnem, da kažem krevet i uzela sam onda da heklam. Ja najčešće heklam kada sam u prilici, kada to radim u miru, kao na primjer sada dok on spava, upalim na primjer neku seriju, film, upalim Survivor, pa onda to gledam dok, eto, dok mogu, dok imam priliku da on spava. Jesi se budio? Ćemo sikiti? Kada gospodin završi sa sikinjem i kad se malo razbudi, idem ja da doručkujem, sad je već 11:30, više nije vreme ni za doručak, ali ajde, da doručkujem i da sredim malo kuhinju, da vidim šta će biti sa ručkom. I da sredim trpezariju i da krenem da pravim Minu tortu od kartona za zabavište. Evo ga, malo smo se presvukli u nešto deblje, pošto će on sada ide napolje kod tate, tata sređuje dvorište, a mama ide da jede. Tako? Ajde. Valjalo bi ovo cveće da zalijem posle 150 godina, jadno, nikada se setim ovdje stoji i kad god prođem, kao ostavila sam tu kanticu da zalijem, ali zaboravim. Pre nego što izađe napolje, Matija je ipak rešio da bi malo još čala brcno nešto. Ja sam mu isekla bananu, ali nešto nije bio oduševljen. Ja ne znam, no i mi su, na primjer, jako voljeli banane. On nekako nije za to. On voli više jabuku, voli kajsiju. To sam mu davala, imala sam kajsije smrznute od prošle godine u zamrzivaču, tako da sam mu to davala. A ovaj on izabrao ovako da jede što piće i da gleda crtani dok ja napravim sebi doručak. Ispekla sam dva jajeta, malo ajvara i nasekla malo pržita i hleba i ajde daj nešto samo do ručka da se prezaloga i s obzirom da ručak nisam ni počela, trebala nešto da me malo drži. Jako sam smršala, baš dosta sam smršala. Smršala sam u posljednjih par mjeseci 10 kila, što je onako sad već baš zabrinjavajuće. Iskreno razmišljam da odem da se pregledam, prosto da izvadim krv i da izvadim hormone za štitnu žlezdu i svašta nešto. Čisto da utvrdim da je sve u redu, jer me malo to sad već zabrinjava. Iskreno, toliko me nije zabrinjavalo dok nisam stala na vagu i nisam vidjela u stvari kolika je to drastična promjena. Primetim ja da meni stvari spadaju, stvarno, pogotovo pantalone, da su mi ogromne, ali eto, dok nisam stala, nisam znala. I evo sad kad sam jela, uzela sam dizinstam ovdje luk i kobasicu i slaninu za pasulj, zato što ću tu da stavim u sač i u rirnu da nemam posla mnogo oko toga, pošto imam svašta nešto da radim, pa će ovo biti taman ručak za danas i sutra. I onda sam uzela malo da pospremim po trpezariji, čisto da bih napravila sebi prostora da počnem sa pravljanjem te Mine kartonske torte za vrtić. U principu ove godine u vrtić je bilo dozvoljeno doneti i tortu i mafine i slatkiše koje su zapakovane i ono što nije zapakovano, ali eto nekako prošle godine sam joj za rođendan pravila
pinjatu u obliku glave jednoroga možete pronaći u mojim starijim objavama na Instagramu. Ako me tamo ne pratite do sad, eto prilike da me zapratite, možete naći super neke interesantne ideje. Isto tako imate ideju za jednu torticu za jednog dečaka. Ja sam Noi jednom prilikom pravila onako tortu u obliku planine sa raznim bagerima, onako kako kopaju. Vidjet ćete na profilu, stvarno jeste to bilo davno, dosta potrebno je da malo potražite na profilu. Ali eto da vam posluži kao inspiracija. Kao što sam rekla, nju sam prošle godine pravila pinjatu u obliku glave jednoroga. Ove godine smo mislili da za zabavište napravimo kartonsku tortu. Iskoristila sam ove dve kutije koje sam imala. Mislim da iste možete naći i u Pepku i dalje. Ja sam ove davno kupila, ali mislim da su i dalje sada u Pepku i mislim da su oko 300 dinara komad. I koristila sam ovaj papir, isto je iz Pepka. Onako je knjižica pa ima raznih dezena unutra i stvarno nije baš običan kao kolaž papir, malo je deblji i ne providi se. Tako da se nisu vidjela ove tufnice kroz njega i super se lepio. Prvo sam htjela da lepim sa ovim silikonom, ali nije bilo potrebe. Papir lepak za papir školski je bio sasvim dovoljan i stvarno je lepo držao. I ovaj kolaž papir jednobojan, mislim da sam kupila isto u Pepku, nisam sigurna. I to više kao karton nego što je kolaž papir. Stvarno onako lijep i čvrst i super se držao. Iako sam ovdje zeznula, malo sam veći obod ostavila, ali dobro, nije mi bilo žao, stvarno jako lijepo na kraju izgledalo, zato što sam to na kraju dodatno ukrasila, taj deo koji se video, i stavila sam i taj karton i od gore, ne samo po rubovima. Za gornji sprat, pošto kao torta na sprat trebala da bude. Gornji sprat nisam htjela da bude isto sa tim radom. Njemu sam samo obložila poklopac u ovoj istoj rozoj boji. Onda sam posle razmišljala da sam trebala taj gornji sprat da uradim jednobojan pa da bude šareni taj obod. Ali ajde, nema veze, ove godine ćemo ovako, a do godine ćemo da vidimo. I stvarno je super stvar. Jako brzo bude gotovo. Razmišljam da Noi za njegov rođendan iskoristimo ove kutije, znači da poskidam ovaj kolaž papir sada što je na njemu od Mije, pa da mu napravim u obliku kao dinosaurusa nešto. Mada je on nešto rekao, hoće motor, ne znam kako da napravim kutiju u obliku tortu od kutije u obliku motora. Stvarno imam zahtjevnu decu i maštovitu, tako da ne znam, zaista moram još da se dogovorim sa njim da li to baš mora tako ili može nešto drugačije. I razmišljala sam šta bih mogla da dodam još ovoj torti i onda mi je palo na pamet da napravim kao lažne svećice, zato što mislim svakako će tortu duvati klinci kada dođu kod nas posle vrtića. Ovo im je čisto kao da se u vrtiću počaste jer neće svi dolaziti kod nas kući. Tako da sam napravila kao te lažne svećice. Poklopac sam ukrasila sa nekim cvetićima koje imam od ranije i izrezala sam od belog papira kao konfetice i polepila i po poklopcu. A za to vrijeme je Bojan ispakivao babin poklon za rođendan. U principu ovo je poklon za svo troje, s obzirom da svo troje u mjesec dana imaju rođendan, pa je baba rešila da im kupi onda jedan zajednički poklon kako sada imamo dvorište i konačno imamo priliku da imaju svoje igralište. Onda je baba rešila da im kupi kućicu, tobogan i ljuljašku. Ovo je sad već uveliko nedelja ujutru. Ja pijem kafu i menjam posteljinu. Rešila sam da to obavim dok su oni još kod babe i dede, jer Mija i Noa su bili kod babe i dede zato što smo željeli da to igralište bude iznenađenje, a deda je u subotu bio, pokosio je travu i sastavili smo deo igrališta u subotu i deo u nedelju. Oni su došli u stvari u nedelju uveče kući i nisu vidjeli sve dok nisu došli u ponedeljak iz zabavišta to igralište, odnosno kad su došli sa drugarima iz zabavišta kod nas. I onda su se igrali u dvorištu i stvarno je bilo jako lijepo. Na kraju videa ćete vidjeti, nisam htjela da snimam zaista zato što ne volim to da radim, ne volim da snimam tuđu decu i da ih postavljam na internet, tako da sam vam snimila kako sam
kako izgledalo na kraju kada sam ukrasila taj deo terase i dvorišta i kada sam i kako izgledala torta na kraju. I evo vidite, ja se tu i dalje borim sa ovim nameštanjem kreveta, ali nikad ne znam kako treba da okrenem ovaj prekrivač. Moram ga nekako obeležiti stvarno, zato što dimenzije su 200 sa 220 i ti 20 cm mi apsolutno ništa ne znači. Nikad ne znam s koje strane treba da ih okrenem, ali volim ovako da namestim krevet, volim da imam ovako gomilo jastuka. Često mi pišu ljudi na Instagramu, zašto toliko jastuka imaš, kako te ne mrzi, a stvarno me ne mrzi, meni ovako jako lepo izgleda krevet. I baš želim da tako ima puno jastuka. Jedino ove slike na ovoj polici iznad kreveta moram da zamenim. Hoću to nešto da napravim, ali eto, nikako da stignem. I ovaj veš koji mi ovdje stoji je čist veš, ali ja bukvalno operem veš, stavim na sušilicu, skinem se u sušilice i onda svekrva moja uzme, složi mi to. I onda mi tako samo izlačimo. Ja nikako ne stignem da odnesem u drugu sobu gdje su nam ormari. I onda se to opet isprlja i onda ja to opet odnesem na pranje i to tako ide u krug. I nikako ne stigne da bude stavljeno na mesto i u ormar i onda se tu nakupi svega. Oni svaku noć dovlače novu knjigu iz dnevne sobe da im tata čita pred spavanje. Pa onda moja vunica, pa te jedna knjiga, pa druga knjiga, pa sveska, pa hemijska, pa onda igračke. Pa i Matija je počeo sad da donosi igračke od dole kad ide da spava. Tako da... Onako, nakupi se stalno svega i više ne znam kako to da rešim, iako ovdje gore dolazimo samo da spavaju u podne i da spavaju uveče. Ovdje je nekako uvek haos, kao da smo po ceo dan ovdje i da ceo dan rasturamo. Iako se trudim da stvarno svako jutro zategnem krevete, makar to mi je onako osnovno, bez toga ne izađem napolje. Ali ta garderoba, to me ubija. Razmišljam da kupim neku korpu koju ću da stavljam taj prljav veš. Jer uglavnom kad se skinu imaju naviku da bace na pod i onda ja to posle pokupim i odnesem u podrum gdje nam je veš mašina. A računam ako budem imala korpu za prljav veš, to će tako tu da stoji. Onda ću da zaboravim da odnesem dole i to se tako jedno vuče drugo. Baš mi recite da li vi imate korpu u spavaćoj sobi ili kako to rešavate kada se skinu deca, kada se vi skinete, gde stavite te stvari, da li odmah to nosite gde god da perete veš, da li imate posebnu korpu u spavaćoj sobi, da li imate korpu u hodniku, da li imate korpu u vešernici ili u kupatilu da stavljate veš, pa tamo to čuvate dok se nakupi dovoljno da operete ili uzmete pa odmah perete. Ja stvarno više ne znam šta da radim sa tim. Evo vidite, iza koliko ima garderobe, ok, to je bukvalno od petak kad su bili, došli su iz vrtića, skinuli su pidžame, došli su iz vrtića, pa su uzeli da se obuku, da idu napolje na dvorište i onda su se skinuli uveče i ja sam skinula posteljinu i eto već prepuna korpa. Ja ne znam koliko bi mi korpi trebalo u spavaćoj sobi da ja sve to uzmem da odložim. A opet kažem, bojim se ukoliko odložim u neku korpu, ja ću samo tako prolaziti pored toga i zaboravit ću da odnesem da se to opere i to će onda opet tako da se skuplja i stvarno ne znam šta mi može pomoći. Došlo je vrijeme da pravim tortu. Rano je ujutru, negdje 9 sati, s obzirom da samo imam sastojke od ovog pate španja koje planiram da pravim, nikad do sad nisam pravila. Rješila sam da što pre probam da napravim, da ispečem, da vidim kako će da uspe u slučaju da ne bude kako treba, da imam vremena da reagujem. Treba će mi puter, brašno, šećer, prašak za pecivo, kakao, jaja i mlijeko i to se sve promeša i stavi da se peče. I ja sam izabrala, to jest po receptu je 18 cm kalup potreban, ja nemam pojma koji je ovo prečnik, ali znate ono kad nešto kupite pa kao za jednog dana će vam trebati, tako sam ja imala ovaj recept zapisan i kao iskoristit ću ga i nisam uopšte gledala šta piše za koliki je to promer i onda kada sam videla bila sam u fazonu, gdje sada idem, danas je nedelja, da kupujem kalup. Tako da, sjetila sam se da sam ovo jednom davno kupila i imala sam u podrumu. Tako da, eto, sreće.
Sad ću da uzmem da povadim sve što mi treba i da se bacim na pravljenje. S obzirom da imam samo sastojke, nemam postupak tipa umuti posebno jaja i stopi puter, iako ide puter i tako bla bla bla. Ja ću to nekako da improvizujem. Ovom prilikom željela bih da vas podsjetim da ukoliko do sad niste, kliknete na dugme subscribe ili pretplatite se. Iako kaže pretplatite se, to zaista ništa ne košta. Potrebno je samo da kliknete na to veliko crveno dugme i na zvonce pored kako bi vas YouTube obavestio svaki put kada objavim nov video. I ukoliko niste do sad, možete slobodno da me zapratite na mom Instagram profilu uradi.sama.mama. Tamo ćete stvarno naći brdo ideja i za Uskrs i za novu godinu i moći ćete da pratite malo češće šta se s nama dešava ovako svakodnevno, kao i razne uradi sam ideje i trikove i savete kako da brže obavljate neke svakodnevne kućne poslove. Ako vam se ovakav video dopao, ostavite mi jedan like i ispod mi pišite u komentarima kako vam se čini to što sam napravila za Min rođendan, kako vam se čini njena kartonska torta za vrtić, kako vam se čini ukras za ovu tortu koju sam pravila kada su drugari došli iz vrtića kod nas kući. Kao što sam rekla, neophodno je bilo da sama istumačim ove sastojke koji su bili potrebni za patišpanj, s obzirom da sam samo njih imala. Ja sam procenila da puter treba utopiti, da treba da razdvojim belanca od žumanaca. Belanca sam posebno umutila, dodala sam im kada su se umutila šećer i pustila da se mute sve dok se šećer nije otopio. Nakon toga sam polako dodavala žumanca. Mleko sam dodala u topao puter iz prostog razloga da mi se jaja ne skuvaju, da bi ga nekako malo razhladila i onda sam dodala sve zajedno u jaja. Posebno sam pomešala brašno, prašak za pecivo, kakao i sve te suve sastojke i njih sam dodala postepeno na kraju. I sad dok čekam da se torta ispeče, da vidimo kako je to uspelo, da napunim tortu od kartona za zabavišta. Ovako sam zamislila da tu dole u ovom donjem delu stoje sokići i recimo bananice. Tako. A u ovom gornjem ove bombone. Ima ovako udubljenje ovo, ali nema veze. Ja svakako ću nju planiram da je rasečem i da je filojem samo u sredini, jer ovako deluje baš lepo i sočno, ali vidjet ćemo. Mislila sam iskreno da se ovo neće desiti i da ću moći lepo da rasečem tri kore pa da tako filojem, ali sad iskreno ne znam da li da ispečem još jedno možda pa da se obezbedim da imam dovoljno. Nisam mogla da čekam da se skroz ohladi, ipak sam rešila da je presečem da vidim kakva je iznutra. Više onako vlažna patišpanj torta nego što je onako kao klasična kora, ali mislim da će biti okej. Okay. Računala sam na to da će biti problem i ipak sam rešila da ispečem još jedan ovaj patišpanj i on se urušio. Tako da ću ja to lijepo ovako da isečem sada. Ovdje negde i da dobijem još jednu ravnu koru, pošto imam već jednu. I te dve ću da nasložim jednu na drugu, između će ići filo, gore će ići ukras. Okolo neću mazati ni sa čim.
A ove ostatke koji su se podigli ću za nas odrasle izdrobiti. Isto ću, poređat ću onako u čašu i napravit ću desert u čašu umjesto da bude parče torte. Sve ću isto koristiti, tako da... Što se tiče samog punjenja, ja sam ovdje već ugrijala slatku pavlaku skoro do vrenja, znači ne smije da prokuva, i onda sam sa njom zalila 200 g čokolade za kuvanje i to ću sada da umutim u mikseru kako bi dobila onako lepu jednu smesu koju mogu onda da istisnem špricom. A još ću koristiti i slatku pavlaku i pekmez od malina. Znači sve će to ići kao fil, a vidjet ćete kako ću to da ređam. I uz to sam ispekla i mafine od vanile Dr. Edgar, one iz kutije. Ja tu kada imam ovakvu neku situaciju nikad ne rizikujem sa nekim receptima, uzmem ovu gotovu kutiju Dr. Edgar i to ispečem. Tako da ja ću sada prvo u stvari uzeti i umutiti ovu slatku pavlaku. I onda ću, kada to umutim, onda ću staviti ovu čokoladu sa slatkom pavlakom da se izmuti. Sve što se izdešavalo, na kraju sam završila tortu, sad ću da vam pokažem kako izgleda. U principu nije još gotovo. Nedostaje ukras koji će staviti od gore, ali njega ću napraviti sutra i to ću vam posebno snimiti. Sredila sam neke mafine za snimanje, za neki video koji će biti iduće nedelje na Instagramu. I onda mi se ispraznila baterija kada sam htjela to sve da slikam, tako da ću morati slikati sve ujutro, sada je već 10 do 6 popodne i sada moram da sredim ove mafine koji su mi za sutra mi za zabavište koje nosi za rođendan. Treba ovo sve ovdje da posklanjam, da skredim kuhinju i da se vratim u nultu poziciju. Isto tako moram sredim trpezariju, da posklanjam sve za ove moje projekte koje sam radila ovih dana. Sve sam tako gomilala tu i to sad stvarno treba da se odnesem u radnu sobu. Ali prije toga svega da uzmem da omutim ovu slatku pavlaku koju ću da farbam sa prehrambenim bojama. I da to sredim i onda ću da sređem kuhinju ostalo. Danas 16. put da uključujem mašinu za pranje sudova. We'll be right back.
see you.